emisija sam televizije vodio. Na početku 2016. godine šta treba da nas raduje, a šta da nas brine? Treba da nas raduje da smo ostavili još jednu godinu iza sebe, iako možda za nas starije to nije za radovanje, jer smo godinu dana stariji. Možda treba da nas raduje i to što smo ostavili jednu tešku godinu iza sebe, a opet s druge strane, možda i ne treba da nas raduje što smo ostavili tako tešku, jer 2016. ja mislim da će biti teža nego 2015. Dakle, ako nas nešto raduje, to može da bude nešto lično, privatno, neki uspeh u poslu, neka dobra zarada, neko dobro prijateljstvo, neko dobro putovanje. Hoće li biti novih zarada onda? To sad zavisi od svakog od nas. Vreme je da razmišljamo o tome da zaradu kreiramo sami. Pogledajte koliko su srećni ljudi koji ne zavise od države, ne primaju plate od države, rade svoj privatni biznis, mali, veliki, proizvode čačkalice, ponekad se ljute na državu što im uzima puno, ali oni diktiraju sami svoj tempo kako će da rade i iz toga u stvari proističe zadovoljstvo. Dakle, vi kad od nekog zavisite, vi nikad niste zadovoljni sa onim od koga zavisite. Kad zavisite od sebe, vi se trudite uvek da učinite još jedan napor više da bi se bolje osjećali. I ja bih voleo da mnogo više ljudi u ovoj zemlji počne tako da razmišlja. Dakle, da o svojoj sudbini samo odlučuje. Ne mislim da ni stariji ljudi koji su prešli 50. godine treba da se predaju da kažu mi više nismo ni za šta. Naprotiv, pogledajte Skandinavce koji upisuju fakultete sa 60 godina i konkurišu za stambene kredite. Dakle, ceo život nešto uče novo, počinju neke nove biznise, neke nove izazove jure i traže. Ja bih voleo da su Srbi mnogo, građani Srbije, mnogo preduzimljiviji nego što pokazuju. Bilo je u skorijoj istoriji tih primera. Poslednje je vreme Ante Markovića. Ljudi su to shvatili kao procvat svog preduzetničkog duha, svoje preduzetničke slobode, izvadili iz slamarica male ušteđevine, 2000 evra, 3000 evra, 5000 evra i počeli biznis. Danas i dalje su zadovoljni time što rade. Tako i nastaju biznisi svuda u svetu. Ne sa milionima evra, svi kažu treba mi mnogo para. Izvadite iz slamarice 5000 evra za koje mislite da će vam služiti sledećih 10 godina da preživite. Ako imate dobru ideju, uložite tih 5000 evra i možda već iduće godine imate 10.000 evra.